Pozdrav, dragi moji. Danas ćemo malo obrađivati pitanja koje postavljaju dakle, ljudi, što na Facebook stranici, što preko Instagrama, što više, ne znam ja, preko kanala. Bio bi možda red za ovu 2020. godinu da pokrenemo novu sezonu. Jedino bih voleo da naglasim u samom startu, jer vidim da očigledno ljudi propuštaju mala sugestija, dakle, kada ste na naslovnoj strani, dakle, mog kanala imate podeljeno po kategorijama, takozvane playliste, da imate, dakle, playlistu samo sa mojim izlaganjima, playlistu sa mojim gostima, čuveni veliki odmor, imate audio predavanje gde mogu samo da vam se kreću, izuzetno su kratka, vidim da je bilo nesporazuma, iza svih audio predavanja stojem ja, dakle, ono što se čita, što je kratko, što je smisleno, moja ruka je, nadam se, i delovanjem Božijem stvorila. I bitno mi je da isto tako obratite pažnju i tako i počinjemo dakle, ciklus ovih pitanja, gde imate i playlistu sa pitanjima i odgovorima. Ja u opisu videa nisam mogao dakle, da napišem o kakvim se sve to pitanjima radi. Pitanja su razna, ljudska, postavljali su đaci, postavljali su ih prijatelji, postavljali su ih i neprijatelji, nebitno. Ali bih vas eto zamolio da obratite pažnju na taj detalj, pa možda nešto što je bilo propušteno i par godina ranije nekome bude od koristi. Toliko za sad u ovoj uvodnoj reči. Krećemo sa prvim pitanjem i ja ću morati da se služim određenim sokoćelom da bih mogao da pročitam pitanje. Kako i čime objasniti grupni linč ili grupno zlo na socijalnim mrežama sa ciljem krucifikacije čoveka koji se baš nikome nije zamerio, sve mogućom odbranom na napade i provokacije kojima je bio izložen? Ne bi li opet tako bio primoran da reagovanjem iz impulsivnosti i potrebom za odbranom svoje ličnosti i integriteta možda i pokaže svoje najgore lice? Pa ja se neću sad nešto previše praviti pametan, pitanje je ovako zaista lepo upakovano, maltene na nekom akademskom nivou, ali ako se pažljivo ogoli pitanje, dakle, vrtimo se oko toga, jel te, da li se treba protiviti ako vas neko negde diskredituje, napadne ili ne znam ni ja. Negde se to, ja mislim da sam već govorio o tome, mislim da se to negde previše banalizovalo, znate, i mnogi, makar iz ovih hrišćanskih krugova, su obožavali da citiraju Hrista u tom smislu da ko te udari po jednom obrazu, okrenimo drugi. Međutim, ima nekog apsurda u tome, znate, jer isti taj, ponavljam se, ko je to rekao, a to je Hristos, on ne bi se rekao da baš okreće drugi obraz pred prvosveštenikom Kajafom, jer tu dobija šamar definitivno. Tako da stvari nisu crno-bele intonirane. Ja bih samo da negde onako, možda malo banalno sa moje strane, zaokružim problem je da se treba buniti, negovati bunt, pazite, ne zlu krv, nego, ajmo da kažemo tako, proročki bunt, pravednički bunt, tamo gde god osjećate devijaciju. Evo moja ćerka od 6 godina, pre neki dan, umalo je drugar iz vrtića, nije slomio prste, kako? Pa zato što je došla na ideju da brani drugaricu od takvog jednog drugara. Ja sam je razgraničio, dakle, da je akcija na mestu, ali naravno postoje i konsekvence, postoje posledice, tako mi na ulici. Ako vidite pljačkaša koji maltretira nekoga ili ne znam već koje u pitanju, da li ćete se po svaku cenu mešati, jer postoje implikacije. Ili ako je već reč o vama, ako ste vi negde diskreditovani i tako dalje, mislim da nije ni ljudski dozvoljavati da bilo ko briše patos sa vama, znate. Onaj ko vas ne poštuje, ne trebate mu davati još veći razlog da vas ne poštuje, tako što ćete biti kao neki mali miš koji će reći da se skriva, da podilazi, da snishodi. Ne, ima i onaj lepi stih, ja mislim u Darku Dabe, pokaži mi zube za godine duge. Malo je ovako šaljivo, ali je poruka na mestu. Ja ću sada malo da parafraziram, da baš, mislim, da čuvam privatnost, dakle, onih koji mi
šalju pitanja, mada čuvam privatnosti onih koji meni prete, tako da opustite se. Ja ću se malo parafrazirati ovo pitanje, da dotična osoba govori o tome kako dobija preteće poruke, uglavnom na tim nekim socijalnim mrežama, i da će sve što ikada napiše jednog dana biti zloupotrebljeno. Znate šta, ja ću sad ovako secirati malo video iz više puta, pošto ima stvarno više pitanja, ali uglavnom vidim da će se vrtati sve u jednom istom smeru. Ja sam pažljivo razmišljao o tome, znate, imate razne te pretnje. Sa tehnološke strane gledano, i onaj ko hoće da obelodani nešto vaše ili ne, to je već negdje u Google arhivi pažljivim algoritmom već evidentirano. Da li ste posjećivali pornografske sajtove, da li ovo, da li ono i tako dalje. Ja imam čak i jednu pesmu na tu temu i pošto sam i ovaj YouTube kanal pokrenuo cilju nekog demaskiranja sebe i nije mi cilj da prodajem finoću niti se predstavljam kao nešto što nisam, naravno da uvijek postoji mogućnost, bez obzira da li će neko meni da preti ili neki tamo treći haker, nije bitno, ne znam šta to može da ispliva, a što neko drugi već pre mene nije radio. Tako da u ovom slučaju savjetujem i vas koji postavljate ovako pitanje da se ne opterećujete previše. Znate, mi živimo u jednom morbidnom realitiju. Nije to čak sad stvar ni tih nekih intriga i šta će kad, tad, pre ili kasnije, jel te, nešto isplivati. Baš kao što kaže i Hristos, jel te, da ne postoji ništa tajno što neće postati javno. Ali da se čovjek mora, ne može se živjeti stalno pod pritiskom i grčom. Ponavljam, imam neku pesmu, sad sam zaboravio kako se zove, ali mislim da ću da napravim sad jednu kontroverzu, možda se nekom svidi, a možda nekom ne. Mislim da je najbolje, pogotovo za nas koji se visimo na tim mrežama, da što pre razočarate nekoga. Znači, bez te neke predstave o lažnoj slici sebe, što pre da razočarate nekoga. Ako vas prihvati takve kakve jeste, dakle, ne može u toj dozi razočarenja još nešto naknadno da pristigne što bi moglo dodatno da ga razočara. Recimo, u zadnjih godinu dana, ako će vama biti lakše ili nekim od vas, ja sam mnogi razočarao. Negde bolelo, negde nije, ali je dobar osjećaj posle toga. Znate, prvo srušite sobstveni mit o sobstvenoj veličini da ste neko i nešto, jer niste. Drugo, ono koga ste razočarali, dovešćete ga do pozicije da možda stavi prst na čelo, pa se on zapita o svojim postupcima i da ne treba da ide za ljudima, nego u ovom slučaju recimo za Bogom ili za nekim većim smislom. Tako da te prazne pretnje, što bi rekli i ovi mangupi po ulicama, ne pretite, ako već nešto kanite da učinite, onda učinite. Te pretnje, to vam je kao onaj mali pas čivava, on samo laja, ali nema toliki format zuba da baš može da vam napravi neku veliku ranu. Na osnovu nastavka pitanja mogu sam da napravim čitavu tribinu o upotrebi socijalnih mreža i o ovom lažnom predstavljanju. Idemo dalje. Dakle, čovek ili čovečica koja postavlja ovako pitanje govori o tome kako je neko, jel te, bio plaćan da skuplja određene podatke o njemu ili njoj, kako bi to sad sve bilo zloupotrebljeno, hakovano, otvaranjem lažnih profila, blaćenjem i tako dalje, u cilju blaćenja, sramoćenja i stvaranje iskrivljene psihološke slike jedne osobe pred svetom. Pa, ajde, ovdje ćemo napraviti pauzu sa pitanjem, ogromno su pitanja. Kao i sa ovim prethodnim što sam rekao, to će doći i proći. To je nešto sa čime se suočavaju neki ljudi svakoga dana, samo što u eri interneta to je svima dostupno. Da li će sad neko objektivno da vam hakuje nalog ili ne, to sad ne znam, ne ulazim u to jer nisam imao posla sa takvim ljudima. Mislim, pravi hakeri imaju pametnija posla, dakle, od tek tako nekog skupljenja podataka, skupljaju se možda podaci, otko znam, od državne bezbednosti, od nekoga ko radi u vladi, nije ni bitno sad, da ne dižemo sebi cenu previše.
ali što se tiče ovog javnog sramoćenja, ono je prisutno, pa je prisutno svakog dana. Niko od nas ne može da utiče na to, osim da da neki suprotan primer koji ne mora da se kreće tom agresivnom notom. To sam ja 1000 puta izlagao ovde na video, da se ne moraju zvati svedoci, da se ne mora neko eksplicitno imenovati, da se ne mora na sav glas trubiti o nečim nedostacima. Dakle, to nas pokazuje kakvi smo. Ali, kako da kažem, i pas se umori od svog lajanja, a glupi ljudi očigledno ne. Tako da, nema šta ko tu da se toko, kako da kažem, da brine te u tom pogledu oko tog blaćenja, oko tog sramoćenja. Ne može vas ceo svet voleti. Jednostavno je tako. Recim, ne mogu vas voleti ni oni koji vam govore da vas vole. Ili recimo, možda očekujete negde i neku elementarnu pažnju da vam neko pokloni, pa se to ne događa. Ali ne zato što vas možda neko ne voli, nego zato što nema možda vremena za vas. I to moramo razumeti. A blaćenja, pa mislim, bar što se mog iskustva tiče, podebelo je, verujem da ima još ljudi poput mene, dakle, to je nešto što nas prati, dakle, kao deo svakodnevnice. Mislim da, ne znam koji svetitelj je to rekao, oblačak proći će. Sad više sledeće pitanje ide u nekom pravcu konstatacije, autokonstatacije, pa tek negde na kraju pitanja da dotična osoba nema zakonski prekršaj, mrlju poruke, da nije neki egzibicionista, da nema moralnih posrnuća i tako dalje. Sad je tu negde pitanje kako neko sad sebi daje za pravo da se igra moralnog sudije u inkviziciji koju on ad hoc okuplja. Uf, vidim da se vrtim u krug. Pa, znači šta, svako ko je bestidan, njemu ili njoj nedostaje ovako pitanje. Prvo, primetio sam i to već davno, da svi mi koji se pitamo o nekom većem smislu ili o tim nekim etičkim, moralnim, duhovnim normama, mi se pitamo i crvenimo umesto onih koji treba da se pitaju. Ovo pitanje nije ni za mene, nije ni za vas, nego je upravo pitanje za druge, ali oni, kako da vam kažem, u sferi bestidnosti u kojoj su se sa kojim su se srodili i poistovetili do punoće svog identiteta, oni ne postavljaju sebi takva pitanja. I naravno da će na osnovu te bestidnosti sami sebe da ovlašćuju, da postavljaju sebe kao, jel te, parametre, neke egzekutore, moralne egzekutore ili kako ste već naveli, moralne sudije. Tako da, kako da kažem, ništa novo, ništa što se već nije, nažalost, dogodilo. Ali to ni mene, ni vas, ni tim nekog trećeg ko se nalazi u ovom serijalu danas, dakle, ne treba da s jedne strane čini obezvređenim, potištenim. To ste što jeste. Ko vas zna, zna kakvi ste. Ko vas voli, voleće. Sad, koliko će se neke, to je možda ključne pitanje koje niste postavili, da li će se sad neko sablazniti na tu sliku o vama? Bože moj, zato je rekao, što pre možda i nije loše, ako ste spremni za taj paradoks, da nekoga i razočarate što pre. Jer možda će vas, kako da kažem, ljudi koji su nekako navikli na, da se paradoks, koji su navikli na druge ljude, koji stoje u nekom nedostatku, onda nemaju taj problem i kad čuju da su da je iscurilo možda još neka, jel te, afera, ajmo tako da je tabloidski na krstimo. Ne znam šta da vam kažem, mislim da se previše opterećujete. Nastavljamo. Da li možemo da zaključimo da su današnje socijalne mreže postale nova forma inkvizicije na kojima svako danas upirući prst na prvo ko mu se ne dopada ima pravo da ga oglasi nepodobnim? Jeste, to rade botovi, recimo u političkom svetu. I otpočne lov na njega kao inkvizitori u srednjem veku, lov na veštice. Pa da, mislim, to je prisutno. Ja ne znam, jeste možda bili nekad na nekom forumu, tu je tek ludnica, zato sam ja pobegao sa svih mogućih foruma da bi se čuo zdravlje i pamet.
isključujući promisao na temu Božje volje i dopuštenja, da li udruženi linč na društvenim mrežama zapravo govori da je slobodna volja onoga ko posjeduje tehnologiju veći od Božje volje i snažniji od Božjeg moći i delovanja. Pa mislim da ste ovdje malo pobrkali neke stvari. Božja volja se sigurno ne meša u taj svet na taj način, znate. Ja ne mogu sad kao u filmu sa Jim Carreyem, ako ste gledali onaj Almighty Bruce, odličan. Sad zamišljam Boga na tastaturi koji će tu, jel te, da brani nekoga, ili će sad kao u Matrixu da sabotira određene, jel te, ove mega hakere i da uspostavi neko, jel te, virtualno spasenje, čuvajući integritet ljudi. Božja volja je nešto mnogo širi i dublje od te priče, ali kada je u pitanju ovaj udruženi linč, tu ste već u pravu, udruženi linč je, koliko ja znam, krivično delo, dakle, bilo da je reč o cyberkriminalu putem socijalnih mreža, znači svako verbalno zlostavljanje, maltretiranje, to je krivično delo. Bilo putem interneta, bilo uživo, bilo u školi, u kafani, bilo gde, koliko ja znam, to je krivično delo. Tako da je, mene više to čudi kako ti ljudi koji sebe ovlašćuju da se igraju s takvim stvarima, da ocrnjuju druge ili da montiraju mračnu sliku o drugom koja objektivno nije. Mogu se onako ljudski da kažem kako se ne boje Boga, kako se ne boje na kraju krajeva policije, jer kažem, ako to krivično delo i ako možda neko od vas zna, ko pouzdano zna ko stoji iza određene zlo namere, da vas blati, da montira, pazite, to nije mala stvar. Ja sam imao situaciju pre 2 godine, jedan đak je simulirao da je, jel te, nešto bio ugrožen na mom času, što je drugo odeljenje u to vreme, oni su sad studenti, što je ostatak odeljenja, naravno, pred psihologom, direktorom i tako dalje, odstranio, dakle, da nije istina, štrumfovi su bili na moje strani, hvala im. Ali u znak osvete, mali je napravio krivično delo, ali ja ga nisam prijavio. Hvalio sam svojim drugovima kako je otvorio profil sa mojim imenom i prezimenom, kako se predstavljao kao vlasnik mog kanala. To je odašiljao, ono, uglavnom, ne, nisam shvatio da je ovdje u Srbiji, koliko je upadao u komunikaciju sa nekim inostranim likovima. I tako dalje, nebitno, koliko sam ja ispitivao zakon, to je lažno predstavljanje krivično delo i za to se ide u zatvor. I ja mogu da idu u zatvor, punoletan je bio. Međutim, nisam ja to hteo da dižem na veći nivo. Zašto sad ovo spominjem? Pa eto da vam ukažem da imate dva puta. Ako znate ili možete da dođete do podatka ko se igra sa montiranjem lažne slike u vama, da imate pravo to da prijavite, dakle, kao krivično delo. Ako vam je toliko stalo. A s druge strane, možete da idete mojim primjerom. Možete da oprostite, da se isključite, da od tih nekih virtualnih, kako da ste ih nazvali, moralnih egzekutora nisam upratio, ili sam to ja rekao, više se ne sjećam. I da nastavite svoju priču na neki drugi način. Tako da ovdje već negdje završamo za danas. Nije loše da spomenem ovo što ste napisali. Pozivali ste se na Scott Pecka, dakle, da baveći se ovim fenomenom grupnog zla, treba da se uvrsti u psihijatrijske dijagnoze, sem stradanja Hristovog, ne znam zašto sem, što je sa religijskog aspekta prvi grupni linč na nemoćnog, jedinku i pravednika, upravo, koji je u svom uvjerenju da je Bog čovjek izazivao lavine podsmeha, prezrenje i osudu pagana i koji je oglašan za jeretika i opasnog po okolinu. U sferi filosofije slično je nastradao i Sokrat pod optužbama da kvario omladinu. Da, ali da se vratimo na ovo, tema vam je, znači, kad se rezimiraju sva ova pitanja u jedno pitanje, fenomen grupnog zla. Pa ne znam, ne vjerujem da sam vam ja sad nešto pomogao kao teolog, ovo više govorim na osnovu iskustva. Dakle, mislim da je to više neki ovako
pravni problem i pokazuju, dakle, kakav ste i vi čovjek, da li možete da izađete na dvoboje, dakle, sa takvim ljudima ili ne. Nije prvi put, dakle, da dobijam takve pitanja, samo što ste vi prvi koji ste postavili ovako pitanje i pretočio sam ih u video formu. Fenomen grupnog zla ja bih opisao, ne znam da li sam to negdje dobro upratio, bio je neki naučni eksperiment, možda ja to nisam dobro apsorbovao, ali ko bolje zna neka me ispravi, gdje je to bio nešto kao fenomen petog majmuna. Malo je ovako i smešno. Ako sam shvatio, ljudi se udružuju, znači baš na primjeru majmuna, i svaki novi koji dođe, ovi ga ponize. A ne znam jeste primetili, recimo kad dolazite negdje na neki novi posao, sad uvijek imate jednu klasičnu šemu ljudi koji, jel te, su tog niz godina, koji sad sebi daju mnogo toga za pravog, a vi ste za njih novajli i samim tim ste negdje onako u zapećku obezvređeni, jer vi niste se toliko trudili kao oni, ne uzimajući u obzir da ste se možda trudili na nekom drugom mjestu. Fenomen grupnog zla je, ja mislim, fenomen grupnog kukavičluka. Vladika Nikolije Velimirović je to odlično rekao u jednoj misli, da su, kaže, kukavice hrabre jedino u masi. Pa sad, bilo da je ta masa na ulici, uzmite recimo huligani, navijači kao model, ili neke treće, neku bandu, nebitno, ima ih, ili uzmite sad čopor nekih istomišljenika na nekim socijalnim mrežama, dođe vam na isto. Dakle, zašto kukavice? Pa zato što je lako mrzeti, lako je podrivati, lako je blatiti, lako je sramotiti. Tu ljudi ne treba nikakav napor, apsolutno. Dovoljno da se prepustiš jednoj frigidnosti, da ti nikad ništa nije po volji, da pljuješ onako na ECPCPC ko ti prvi dođe, jer ti nije dobar dan i ni sljedeći dan ti neće biti dobar, jer zla volja dominira. Tako da, ja ne znam ni da li može čak sa teološke tačke gledišta to da se izvede neki problem. To je psihološki problem, dakle, a na kraju krajeva može da bude i stvar kućnog vaspitanja, nedostatak empatije. Možda bude milion faktora zašto je neko to što jeste i sad formira određenu grupu. Ja sam malo pre, ne znam da ste primijetili, spomenuo takozvane botove, jer je to nije zanemarljivo, oni su dobro plaćeni za taj svoj prezir. Ali ja nazivam botove i ljude koji se, recimo, oko nečijeg lika i dela stvaraju određenog gurua, znate, koji će sad, da li je na crkvenoj, političkoj, već kojoj sceni, tu da bude glavni među njima i da im ispira mozak, dakle, kako treba da se vladaju, da razmišljaju. Dovoljno dodati u prvi neki kafić gdje već 20 godina dolazi ista ekipa, shvatit ćete o čemu vam pričam. Dakle, ne govorim na pamet, ne govorim iz nekih knjiga, govorim na osnovu iskustva. Tako da, po meni, fenomen grupnog zla nije to sad zlo došlo samo od sebe. Dovoljno da smo možda negdje inertni pa se ono, jel te, podvoče, ali mislim da je problem slobodne volje. Mi biramo da ga sadrži. A kako ćemo odgovoriti na njih, već sam vam ukazao. Ako je u pitanju krivično delo, prijavite nadređenoj službi, a ako mislite da ste dovoljno stabilni i jaki, da ne morate, uplitati zakon u tom smislu, oprostite, pozdravite ih i zaobiđite. Nema potrebe, mislim da sam, sad ću ja da se vratim, da sam pre neki dan upravo pročitao na zanimljivu misl, samo da vidim da li sam je sačuvao za vas, da mi ne propadne trud, izgleda nije na ovom uređaju, ali sam je zapamtio da svaki oblik depresije dolazi od toga ako ste okruženi toksičnim ljudima. I mislim da meni blizak dr. Vladimir Đurić, za kojeg sam se čak i kao teolog našalio da sam neki vladika, ja bih ga bez diplome Bogoslovskog fakulteta rukopoložio u sveštenika bez problema. On je jedan isto od retkih koji je shvatio pogodnosti, malo možda ružno zvuči, pogodnosti da se treba distancirati od loših uticaja, znate.
Ne kažem da treba bežati od problema. Znate, nekad smo i mi problem pa bežimo. Nisu uvek drugi problem. Ali ako mi radimo na svom izgrađivanju, da se i 2000 ljudi okrene protiv vas, a verujete u Hrista kojim živite, ko će protiv vas? Toliko za danas, dragi moji. Danas sam se ovako, posle stvarno jedne duže pauze, bavio tuđim pitanjima. Molim vas, ne zaboravite ono što sam rekao na početku izlaganja, da obratite pažnju na playliste, jer znači će meni, znači će i vama, no možda je nekome dosadno po određenom predavanju nešto da gleda, pa možda nađe nešto zanimljivije. Toliko, hvala vam što ste tu, hvala što delite vreme sa mnom, a mi se gledamo u nekoj drugoj epizodi. Pozdrav!